Evo ja časku, najveći s mojim gostom, Milan Stojković, odbojkaški klub Niš, odbojkaš, odbojkaškog kluba Niš, sa mnom u studiju. Milane, dobar dan, dobrodošli. Nekako niste uspjeli da uđete u polufinale Kupa Ceva, ali smo jako ponosni na vas, ipak je ovo istorijski uspjeh za odbojkaški klub Niš. Jeste, i ove sezone kao i prošle napravili smo jedan veliki iskorak u celoj klubskoj istoriji, u istoriji možda i sporta u ovom gradu, da se plasiramo u četvrtfinale jednog takvog renomiranog takmičenja kao što je CEV Kup. Za one koji malo slabije poznaju, to je drugo najjače, najelitnije takmičenje u Evropi, znači po rangu je odmah ispod Lige šampiona, tako da i ovaj plasman u četvrtfinale predstavlja veliki uspeh i za nas lično, i za naš klub i grad, i za odbojkaški savez. Jeste, i za odbojku, inače za našu odbojku, čitavu odbojku u Srbiji, jako važan ovaj uspeh koji ste postigli, za nas posebno s obzirom na to da evo tek dve godine se radujemo uspesima naših odbojkaša. Je li bilo teško? Ja sam pokušavala da gledam preko onih linkova, ali nekako nema rezultata, nema ničega i baš sam se onako... Pa dobro, bilo je u jednom nezgodnom trenutku je došao taj turnir. Evropska odbojkaška konfederacija CEV je odlučila da se ne igraju klasično dve utakmice, jedna u kući, jedna na strani, nego da se napravi jedan mini turnir koji je održan u Montpellieru, gde smo se mi najprve u osmini finala sastali sa engleskom ekipom Polonije iz Londona, a na drugu stranu su se sastali i Montpellier i mladi radnik iz Požarevca. Tako da mi smo savladali Poloniju, bila je i to jedna teška utakmica, nalazili smo se u jednoj jako nepovoljnoj situaciji gde smo gubili 1-0 u setovima i 23-20 u drugom setu, ali opet, eto, smogli smo snage da taj set... Jeste, maestralno ste se izvukli iz svega toga. Jako, kažem, još jednom, u teškom trenutku je došla ta utakmica posle duge pauze zbog COVID-a, gde nismo bili u full takmičarskom ritmu. Mi jesmo trenirali svakog dana, ali nismo imali taj takmičarski ritam što se tiče utakmica. Ali eto, otišli smo u Montpellier i klub, i grad, i država, i svi su stvarno puno pomogli. Ovom prilikom im se svima zahvaljujem zato što su nam pružili maksimalne uslove da čarter letom iz Beograda odemo u Montpellier, da se smestimo u hotel dan ranije, da odradimo trening, da nađemo svoj mir i da možemo da se fokusiramo, da maksimalno odigramo utakmicu tu protiv Engleza na papiru, jer tamo ima samo jedan igrač iz Engleske, to je jedna prava legija stranaca. Da, oni nekako ligu nemaju, čini mi se. Pa imaju, ali nije tako popularna. Znači, sa korektorom Nilsenom, koji je pre 10 godina bio MVP Lige šampiona u Lokomotivi iz Novosibirska, jedan prekaljani onako iskusni igrač, gde su imali dva Grka, jednog Brazilca i tako da uspeli smo da izađemo na kraj sa njima, a posle smo naišli na ekipu Montpellier-a koja je stvarno jedna razlika velika. Ali 3-0 je za Montpellier, ali tako, moramo da kažemo. Međutim, nije delovalo, nisu oni tako nadmoćno delovali na terenu, kao što kaže rezultat. Mi smo jako motivisano ušli u tu utakmicu. To je bio meč u kome mi bukvalno nemamo šta da izgubimo, gde možemo samo da dobijemo što individualno, što kao klub. Znači, ovo jako puno znači za mlade igrače, za neko sticanje iskustva, za afirmaciju, tako da stvarno smo izvukli maksimum, što se kaže. Bili smo blizu, ali opet to su jedna, dve lopte, ali tu se i vidi ta razlika otprilike. Dobro, ja mislim da je samo iskustvo u pitanju, nekako niste delovali. Sigurno, imali smo svoje šanse i ostaje sigurno i ostaje žal za nekim otkinutim tim prvim setom, jer smo stvarno bili tu blizu da smo uspjeli da prelomimo još jednu, dve lopte, taj prvi set, da je možda došao na našu stranu. Pitanje bi bilo kako bi posle tekao meč, jer opet oni igraju kući, imaju imperativ pobede, jači su u svakom smislu, tako da, ali dobro. I ovo je stvarno veliki rezultat. Dobro, nego odlično veliki, zaista istorijski uspeh. Međutim, nestajete ovde, je li tako? Idemo sada na kup ili idete sada na kup? Ja nekako volim da svojatam ove ekipe iz Niša. Svi smo mi naši. Da, vratili smo se, imali predah za vikend, odmorili se i nastavljamo dalje. Za vikend već u subotu u 15:00 u školi Miroslav Antić, možda i najbitnija utakmica u ovom delu sezone. Igramo revanš meč četvrtfinala Kupa protiv Ribnice iz Kraljeva. Prvi meč smo odigrali tamo, izgubili smo 3-2. Tako da nas sad čeka revanš kući, gde svaka pobjeda nas vodi u
u sledeću rundu, u polufinale kupa, gde mi imamo jako velike ambicije. Želimo da se plasiramo i u polufinale i zdravlje Bože u finale. Koga priželjkujemo u polufinalu? Priželjkujemo da pobedimo Ribnicu. Dobro, ja meni to gotovo. Da, meni nije gotovo. Dobro. Šalim se, šalu na stranu. Stvarno je jako bitan meč. Imamo donekle povoljan rezultat iz te prve utakmice. Sigurno će biti mnogo teško, ali spremni smo, radimo svakog dana, trudimo se, borimo se. Tako da sigurno ćemo do zadnjega toma snage da ostavimo na terenu, pa nadam se prolasku. Dobro, ali ajde ja opet u polufinale vas vodim. Tamo, tamo je žreb posle, o tom žrebom, potom. Jel, da, žreb se, da. Odlučuje. Što se tiče prvenstva? Prvenstvo je bilo malo odloženo zbog ove situacije kako u celoj zemlji, tako i kod nas u sportu, pa se napravljena je pauza nekih mjesec dana. Međutim, Odbojkaški savez je donio odluku da se to odmah nakon božićnih praznika nastavlja, znači već za vikend 8. i 9. januar se nastavlja prvenstvo. Mi imamo da odigramo još jednu zaostalu utakmicu. To ćemo odigrati u sredu 30. decembra protiv ekipe Radničkog iz Kragujevca i onda sledeća utakmica je tamo za vikend 8. i 9. januar gde idemo u goste Dinamo iz Pančeva. Tako da neki kratak predah će biti možda za novu godinu, dan ili dva, i krećemo dalje. I onda ponovo su neke ambicije? Ajde, kup najpre, a što se tiče prvenstva? Imamo najviše ambicije ove godine, to smo više puta rekli i stvarno se nadamo tome. Želimo da napravimo iskorak u odnosu na prošlu sezonu. Od prošle sezone smo završili na drugom mestu u prvenstvu. Želimo da napravimo iskorak i u prvenstvu i u kupu. U kupu smo stali u polufinalu. Imamo ambiciju da makar jedno finale uđemo ove godine, ili kupa ili play-offa, ali ima tu još puno da se radi. Bitno je da mi dobro radimo, da je dobra atmosfera u ekipi, u klubu. Povratnička atmosfera u ekipi, jer se vraga, mislim, otišli ste tamo, znate da je Montpellier jako, ali prosto je zaista bilo tesno. Kako posle padnete je moral u ekipi, ili ste svesni toga da je istorijski zapravo uspeh postigli? Jeste, jeste. Nismo svesni u tom trenutku. Jel da? Ne znamo koliko je to, barem ja, nisam bio svestan koliko je u stvari to veliki rezultat, ali kako je odjeknulo to u medijima, kako u ovim našim lokalnim, tako i u državnim, kada su ljudi krenuli da stižu poruke, da čestitaju sa svih strana, onda nekako se dozovemo i mi tog uspeha. Ali atmosfera je odlična, stvarno. Mislim, radimo svakog dana zajedno i privatno provodimo puno vremena zajedno i družimo se, tako da nije to lako, obzirom da imamo i strance u ekipi, ali oni su tu uključeni u sve naše aktivnosti, tako da stvarno uz dobar rad i uz dobru igru očekujemo i dobre rezultate. I sad mi svi mi koji volimo Odbojku na koji način isto ovako da uđemo link, jel? I tako možemo da pratimo utakmice. Da, mislim da će biti, pratite samo Instagram profil našeg kluba i ja mislim da će tu biti pravovremeno objavljeni sve te stvari što se tiče linkova za online, znači stranica Odbojkaški klub Niš, oficijalna stranica našeg kluba na Instagramu, gde se objavljaju sve, tako da... Pa dobro, ali ja imam primetbu, nema rezultata, ne može se prati nekako na markicu, uživo stoji preko rezultata i sad moraš da računaš i da gledaš i ja se nerviram. Gledajte u semafor tamo, šta se dešava. Ne, no, toliko snimaju da ne vidim ni semafor. I onda gunđam sve vreme da gledam, ali dobro, nije strašno. U svakom slučaju, hvala vam puno što ste danas bili sa nama, zaista vam velike čestitke i vama lično i čitavom i stručnom štabu i Odbojkašima na ovome što ste uradili i na ovaj način što ste prezentovali i sebe i naš grad, naravno. I nekako jedva čekam da krene više ta publika i da dođemo malo i da uživo vidimo kako igra. I mi jedva čekamo. Hvala vam puno na pozivu još jednom. Hvala. Milan Stojković, Odbojkaš, Odbojkaškog kluba Niš, bio naš gost. Idemo brzo na reklamu.